Да, не заборим снимање. Хвала. Видим да сме се окупили са комплетот Балкана, сега да нас има чак и скечке мета. Све вас поздравувам, а првенствено поздравувам Балинта и желим му да што пре оздрави и да се што пре врати у наше редове, јер мислим да свима нама фали комуникација са ним и та негова енергија. Danas naravno imamo informacija za nove partnere ili samo još za zainteresovane za projekat i tehnologiju koju predstavljamo i naravno ima novih informacija za stare partnere investitore. Počet ćemo sa novostima, ali za sve one koji prvi put slušaju predstavljamo novu generaciju transportnih sistema ekološki funkcionišu na drugom nivou izdignutih na 10 do 30 čija ideja se razvija 40 godina i sada je već u fazi prvih gradnji i pred kraj mogućnostima da investiramo u osnivačke akcije kompanije Skyway. O detaljima ovoga ćemo malo više u drugom delu, a sada kao što sam obećao ćemo nove informacije. Izjave Vladimira Maslova posle konferencije u Lagosu su vrlo interesantne. Prošla nedelja je protekla u informacijama i dešavanjima u Nigeriji, ali znamo da Skyway kao globalni projekat, pa tako i dešavanja, je bilo sa više strana. Idemo putem koji nam pokazuje Anatolij Eduardović Junicki, rekao je Vladimir Maslov. Svaki projekat nam je bitan i posebno interesantan, ali ne kao objekat, već kao osnov za stvaranje stalnih prihoda u budućnosti. I mislim da je to svima nama jasno šta to znači. Jedan od predstavnika Nigerije koji je pre oko dve godine se pridružio Skyway Capitalu, umeđu vremenu je napravio jednu fantastično veliku strukturu partnera koja je doprinela mogućnosti održavanja konferencije u Nigeriji, gde su prisustvovali i državni predstavnici. Više sastanaka se odradilo radi pregovora oko mogućnosti izgradnji i u Nigeriji. A kad smo već kod Nigerije, da vidite kako Nigerija u suštini izgleda, možda nije svima nama jasno da su svi ti gradovi malo izgradili, da nije više ono što mi mislimo, mada ima i takve stvari. I Nigerije bi bilo jako interesantan Skyway, kao što vidite ima tu mnogo ljudi. Predstavnici su bili Vladimir Maslov i Solar František. Ono što još treba da se zna, ono što znamo, da je bilo preko 960 ljudi na konferenciji, tako da je interesovanje za Skyway je jako veliko. Jedna od novina je još u Moskvi je održan jedan sastanak tima privrednika Skywaya, koji će pripremati pravce za pokretanje i ostvarivanje ciljenih projekata. Logika sadržaja ciljenih projekata je počela da se kristalizuje, počela se kristalizirati, izvinjam se. U projekt centru Target Skyway Capital radi tim koji će, tako reći, koji svakodnevno prima priložene, tražene, ciljene projekte iz celog sveta i priprema sve detalje kako bi se mogli započeti graditi projekti. Da bi došli do gradnje projekata, moraju se zadovoljiti i proći mnogo stavki, a neki od njih su naravno isplativost projekta, da ima dovoljno osoba koje će se prevoziti ili dovoljno tereta za prevoz, ili se prave razne ponude, razne kombinacije ponude da bi se projekat, da bi projekti bili isplativi. Što je svima nama naravno u interesu, jer projekti koji nisu isplativi neće ni krenuti u gradnju, bez obzira što neki ljudi žele takve projekte. Naravno, tu je tim koji još radi početne proračune finansiranja kompleksnih gradnji, održavanja i osiguranja ciljanih projekata. Ima tu mnoštvo novina što sam ja spremio, samo da se ne pogubim po ovim mojim zabeleškama. Jedna od interesantnih stavki, nismo imali sertifikata još jedno duže vreme. Skyway String tehnologija
Dobili ste certifikat za zaštitu radne snage pod brojem ST18001-2009, znači sistem upravljanja zdravljem i sigurnošću na radu. Sertifikat je dokaz visokog nivoa organizacije kako bi se osigurala zaštita na radu i zaštita zaposlenih. Revizori su pažljivo pregledali usklađenost prema zakonima i sa ovim sertifikatom se poboljšava imidž kompanije prilikom učešća na tenderima. Još jedna stvar, možda koju ste čuli i za koje ste obavešteni, znači Tokio televizija je i posle, znači prvi put se zainteresovali na Berlinskom sajmu, tako su posetioci nedavno, znači televizije TV Tokio korporacije bili u poseti u Belorusiji. Cilj posete je bio upoznavanje Skywave tehnologijom. Tokom posete gosti su posetili dizajnerske kancelarije, radionice, ekspertnu proizvodnju i sam Anatolij Junicki ih je vodio u posetu u Ekotehnoparku. Svrha posete Belorusije, kako gosti kažu, je trenutno u Japanu postoji neka vrsta depresije zbog nedostatka tempa njenog ekonomskog rasta naspram Kine i Južne Koreje. Čudo jedno da u suštini mi mislimo da su Japanci najrazvijeniji i napreduju ovakvom tehnologijom, međutim izgleda da ih je beloruska tehnologija iznenadila. Posle vijetnamske konferencije pregovara se o zajedničkim projektima sa vijetnamskim partnerima, pripreme ciljenih projekata, planiranje gradnja koja će krenuti u ostvarivanje. Znači u pripremi je i ciljeni projekat za Vijetnam, o čemu ćemo malo kasnije. Za Švajcarsku, kao što znamo, ciljeni projekat koji je pokrenut u San Bernardinu je isplaćen, ali se dorađuje radi produženja rute i infrastrukture. Švajcarski projekat San Bernardino se i usklađuju se pravna i tehnička pitanja. Ima još nekih informacija koja nas možda malo da nas zagoli sa mogućnost same informacije. Znači, pre nego što se zatvori konstrukcija finansiranja ekoparka, bit će ponuđena mogućnost da se može učestvovati projektima velikih brzina. Sada već imamo više opcija, kaže Vladimir Maslov. Kad se objave detalji ove izjave i pojašnjenja istih, bit će objavljeni na stranici i u grupi. Eto još jednog razloga zašto pratiti vesti. Pozdrav svima, pozdrav Josipa. Još jedna novost što se tiče back office-a, ne znam da li ste primetili da se obnovio, tako da možete malo da špatate njim, da ga razgledate i da se ponovo upoznajete sa njim, pogotovo sa spoljnim delom. Ono što se tiče još back office-a, u bliskoj budućnosti na zahtev advokata bit će proširena opcija za nasleđivanje akcija i otvara se pitanje mogućnost prenosa vlasništva na drugu osobu. Još jedna najava, možda ste dobili mail, ne možda, sigurno, ne znam da li ste ga čitali, znači sam naziv Skyway Capitala se menja u First Skyway Invest Group LTD. To je LTD, je neka vrsta DOO-a, znači društvo sa ograničenom odgovornošću. Obično je koriste srednje i velike kompanije ako ne žele previše da plaćaju porez, nego žele više da ostane svojima u porodici. A nakon toga prelazi u Skyway Capital INC, znači sve zbog pravno-poreskih optimalizacija. A kad smo došli do ove tačke da se iz raznih država iz celog, kako smo došli uopšte do ove tačke da se iz raznih država iz celog sveta šalju upite u Skyway projekat? To
u suštini možemo zahvaliti samo Anatoliju Junickom. Malo sam se pogubio među papirima i informacijama. Glavnom konstruktoru, inženjeru Anatoliju Junicku, koji na ovoj ideji radi već nekih 40 godina i bez obzira na poteškoće, tokom ovih godina i dalje gura svoju ideju ka ostvarenju. Iza sebe ima mnoštvo znanstvenih radova, diploma, pohvala, 140 patenata, od kojih je velika većina preneta u Skyway. Sve njegove radove od 1977. pa do danas možete pratiti na njegovoj web stranici www.junicki.com i predlažem da malo prvo pogledate šta sve tamo ima, znači konstantno ima novosti. Nekada davno je radio sama, sada već radi sa više od 700 stručnih ljudi na ovom velikom globalnom projektu. Šta je Skyway, čemu on služi i zašto nam je potreban? Skyway je nova generacija transportnih sistema, ekološki čista, što je vrlo bitno u današnje vreme, sigurna i brza. Naravno, ne manje važno da se minimalno upliće u prirodu, ne kao klasični transportni sistemi. Funkcioniše na drugom nivou, na visini 10 metara po potrebi i do 35 metara visine. Pokreće ga sobstveno konstruisanim elektromotorom, to jest vozilo ima svoj pogon. To čak još uvek nije završio svoju priču. Neko ko prvi put čuje mogao bi da pomisli šta će nam još jedan transportni sistema, i ovako ima mnogo, ko neke volimo, sa nekima se samo vozimo, a od nekih ne možemo da se pomerimo kada se stvori gužva u saobraćaju. I onda vidimo da sadašnja infrastruktura nema više gde da se širi, bez obzira da li gledamo na istok ili na zapad. Situacija je ista i mnoge zemlje traže rešenje za svoje saobraćajne čvorove i kolapse, a da to bude prihvatljivo i za gradnju, finansijski i pristupačno za ljude. I tu dolazimo do toga da je potreba za Skyway tehnologijom i infrastrukturom jako, jako velika. Naravno, jedan od problema jeste da današnje vozila rade sa motorima unutrašnjeg sagorevanja, a čitav svet se okrenuo više ka ekologiji, znači zeleni sada, tako reći, dominiraju. Skyway tu opet prednjači jer je ponudio ekološko čisto vozilo bez zagađivanja. Međutim, ne ide uvek sve glatko, treba ideja da sazre u projekat i krene u testiranje i propagiranje i gradnju. Tako su prvi testovi obavljeni između 2001. i 2009. godine u blizinu Moskve. Tada sam projekat još nije sazreo, ali tek 2014. projekat sazreva i dolazi podrška za realizaciju. Od strane predsednika Belorusije dobije se 35 hektara zemljišta za testni park. Naziv dobija Ekotehnopark i napravljen je radi testiranja vozila, sada već na 5 staza. U Ekotehnoparku se testiraju vozila kako bi dobila adekvatne sertifikate da mogu bezbedno da sudeluju u saobraćaju. Tu su sertifikati za mogućnost prevoza ljudi, bezbednost, o bezbednom zaustavljanju, primanju putnika. Ekotehnopark služi i za primanje raznih delegacija i prikazivanja vozila zainteresovanim stranama. 2016. prvi put prikazani javnosti na svetskom Inotrans sajmu. Željeznica. Dva vozila prikazana su u pravoj veličini, Unibike sa dva sedišta i Unibus sa dva sedeća i 14 stajaćih mesta.
Od ovog trenutka je došlo do dosta do velikog interesovanja i nakon toga je dolazilo sve više i više delegacija u Eko Tehnopark. I to je bila jedna od prekretnica i pokazatelj da je Skyway potreban mnogima. Ono što treba naglasiti da sva vozila Skywaya funkcionišu bez vozača. Ono što recimo sama automobilska industrija još pokušava da napravi, a još uvek nisu stigli na adekvatan nivo da vozila sama funkcionišu. Pošto vozila idu izdignutom trasom, automatski se rešava mogućnost zagušenja u sadašnjoj infrastrukturi saobraćaja. Bezbedno i brzo mogu stići iz jedne tačke do druge, jer nemaju mogućnost sudaranja sa pešacima, biciklistima i ostalim učesnicima u saobraćaju. Nema semafora, raskrsnica i pošto vozilo ide šinom, jedno vozilo ide šinom u jednom pravcu dok drugo u drugom, automatski se izbeglo mogućnost sudara dva vozila. Pogon je električni točak i motor je ujedno tako reći i točak. Nema transmisije, nema menjača. Pošto se vozila kreću izdignuto od tla, ne smeta im ni poplava ili slični problemi koji zaustavljaju saobraćaj u sadašnjoj donjoj infrastrukturi s kojom se bori saobraćaj na zemlji. Postavljanje stubova lake konstrukcije cenom izgradnje parira svim saobraćajnim infrastrukturama. Kotrlja se na jednoj specijalnoj pruzi od koja se sastoji od specijalne glave na kojoj se kotrlja i od samog tela šine koja se sadrži 270 prenapregnutih sajli i popunjena je betonsko-gumenom smesom koja skida vibracije i samim tim što su vozila izdignuta, rešio se problem kovitlanja vazduha ispod i iza vozila i time se postigao koeficijent otpora vazduha od 0,05 do 0,06. Naspram, recimo, vozila koja se kreću na tlu, koja postižu koeficijent otpora vazduha od nekih 0,26 ili sada već neka električna vozila su postigla i 0,24. S time da, kako su već izdignute i nemaju ovakvih sličnih problema kao vozila na podlozi, automatski je potrošnja goriva, tj. Električne energije, postaje mnogo manja i vožnja postaje jeftinija. I vozila veoma lako dostižu velike brzine, tj. Gradski prevoz funkcioniše na 150 km na sat, dok međugradski 500 km na sat. 2017. godina je prošlo u patentiranju tehnologije i sertifikovanju, jer znamo da je konkurencija nemilosrdna i voli kopirati sve što je dobro i novo. Između ostalog, 2017. došlo je do dobijanja patenata u Belorusiji, Kini, Rusiji, Japanu, u SAD, 23 zemlje Evropske unije. U Svetskoj organizaciji za intelektualno vlasništvo 3 patenta u Kini, za industrijski dizajn 3 i u Japanu 5. Ono što još treba da se zna da od 2014. do sada kompanija ima svoj objekat, ima 6 hala za proizvodnju, za malu serijsku proizvodnju. U međuvremenu su se 2017. i 2018. predstavili gradski prevoz, što je Unikar za 6 mesta, Unikar sa 18 sedećih mesta, Unibus sa 36 mesta. Svi gradski, kao što sam napomenuo, dostižu brzinu do 150 km na sat. Testirat se posle berlinskog sajma High Speed, znači do 500 km na sat. Ukrenula je proizvodnja za kontejnerski prevoz, za čega su zainteresovani Ujedinjeni Arapski Emirati. I jedinstveni sistem istovara brodova, koji je isto jedna vrlo interesantna stavka.
A ono što je zainteresovalo mnoge zemlje jeste da mnoga vozila mogu da prevezu za relativno kratko vreme relativno mnogo putnika. Znači samo jedan mali unibus može da preveze 1 milion ljudi tokom dana. Prikazan je i Univind koji se trenutno testira i ide na super lakoj stazi. Znači sama staza, sama šina je veličine, to je debljine nekog mobilnog telefona, isto ide 150 km na sat, s tim da je napravljena za relacije gde za manje naseljena mesta, da bi ljudi u suštini i odatle mogli doći do grada za relativno jeftinu kartu. I ono što je još najinteresantnije u svemu ovome, svuda postoji stubovi potporni i tako dalje. Kod ove lake, super lake staze, od 500 metara pa čak do 7000 metara može da bude razdeljene između dva stupa, i to je ono što ne može niko da parira samom Skywayu. Tu je naravno jedan kompleks teretnog prevoza. U međuvremenu, znači ove godine, predstavljen je i jedan jedinstveni električni automobil za osobe sa invaliditetom, koji se može koristiti bez izlaska iz kolica, znači samo se otvore zadnji deo vozila, može da se uđe u kotrlje, tako reći, u vozilo, fiksiraju se kolica, vozilo se pokreće samo rukama i može da ide do 120 km na sat maksimalno, dometi 100 km, punjenje vozila, to je baterija, je 10 sati. S tim da se može poručiti uz vozilo i jedna električna kolica koja mimo vozila mogu da funkcionišu još 40 km. Potražnja za vozilom je jako velika, nadamo se da će uskoro i serijska proizvodnja da krene. Čim bude bilo nekih konkretnih informacija, bit ćete obavešteni. Jedan od velikih inovacija, naravno, posle Berlinskog sajma jeste brzi Unibus sa 6 sedišta. On je najmanji u svojoj seriji. Trenutno se testira u Belorusiji. Čim se završe veći delovi pruge u Emiratima, bit će preseljen tamo i testiranje će se nastaviti u njihovim uslovima. Skyway kompanija se pojavila na 15 velikih sajmova. I s time na sebe skrenula veliku pažnju, posebno u Ujedinjenim Arapskim Emiratima u 4. mesecu ove godine. Kada su Arapi izrazili želju za kupovinom akcija i gradnje u njihovoj zemlji, i tu je bila jedna velika prekretnica što se Skywaya tiče, uz pregovore i prodaje deonica za 25 miliona dolara, dobijanje dva pačeta zemljišta, krenuli su pregovori i krenula je gradnja u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. To jest, kao što znate, nedavno je došla informacija do javnosti da je krenula gradnja prvih 25 km. Ona će biti predata, znači sama predaja je orijentisana na april, to jest 4. mesec 2019. A za njom je pokrenuta kompletna jedna infrastruktura, kao što je znači kompletnu infrastrukturu koju prati centar za razvoj, fabrika za sklapanje i pravljenje vozila za tropska područja, znači ne samo za Ujedinjene Arapske Emirate. Mimo toga, sama obuka ljudi će se raditi ovde. Prenesena je zelena kuća koja će funkcionisati bez klime i u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Sam objekat je od drveta, međutim spolja i iznutra će postojati biljke, iznutra će biljke da hlade, kako hlade sebe, tako hlade i prostoriju.
dok je s polja sama izolacija u suštini samo su biljke i trava i Anatolij Unicki tvrdi da će to funkcionisati i na plus 30, 40 i 50 i 60. Arapi su rekli ako to bude funkcionisalo to njima treba, to je jedan dodatak za njih, pošto su zainteresovani za kompletan sistem Skyway-a, to znači gradski prevoz, brzi, do 500 km na sat između gradova, kontejnerski prevoz, isto tako. I naravno tu će se testirati vozilo za koje će ići 1250 km na sat, o njemu možda malo kasnije, čim budemo imali konkretnih informacija. U prvom krugu, posle 2016. Indija je isto zainteresovana za projekte Skyway-a. Napravljeni su ugovori 926 miliona dolara. Nadamo se da će uskoro biti informacija i od njih. Onda je naravno tu projekat sa Dalai Lamom koji je opet krenuo u razvoj. To je trebalo da bude od Kangra aerodroma do njegove rezidencije. I naravno, tu je jedan novi, što sam malo pre napomenuo, priprema se projekat za Vijetnam, to jest Hanoi, postoje dve varijante, Hanoi Dong Mo Park, to je unutar grada, i Hanoi Ho Chi Minh, to je 1137 km vazdušne linije. Mislim da su Vijetnamci krenuli u pohod i kao što dobro rade prodaju deonica, tako su zainteresovani i za gradnju unutar toga. Evo malo slika što se tiče samog Hanoja. Vidite kolika bi možda bila potreba njima i koliko oni žude za tim da reše svoje saobraćajne gužve. Znači ima tu i lepih delova, ali ima i ovakvih gde bi jako dobro došao. A Ho Chi Minh isto tako nije mnogo drugačiji od njega. Kao što vidite, voz prolazi između dve zgrade, što nije baš možda ni najzdravije, a nije ni najsigurnije niti za pešake, niti za bicikliste. Ne znam da li ste znali da Hanoi i Ho Chi Minh žele da ukinu motocikle u centru grada, što Skywayu samo igra na ruku, jer Skyway vozila će biti mnogo ekonomičnija i mnogo čistija nego motori koji se kotrljaju u tom haosu. Evo i malo lepota Ho Chi Minha. Znači, ko razmišlja turistički da ga poseti, mislim da je interesantno. Za Hanoi treba znati da je jedan od najstarijih gradova jugoistočne Azije, osnovan negde 1010. pod nazivom Tanglong, to jeste zmaj koji se uzdiže. U njemu se prepliću kineski i francuski uticaj, prostire se na 3344 kvadratna kilometra i 1860 stanovnika ide na jedan kvadratni kilometar. Ho Chi Minh je nekad Saigon, možda ga tako znamo iz raznih filmova, datira poreklom iz 17. veka i zauzima površinu 2016 kvadratnih kilometara, ima oko 8 miliona stanovnika. U međuvremenu, naravno, pametni gradovi, Skyway je jedan od pet kompanija koje gradi pametne gradove. Indija je veliki interesent, zato želi da izbegne, naravno, onaj smog u koji je Kina upala sa velikim saobraćajem. I naravno, pametne zgrade i mali pametni gradovi, kuće koje sami sebe održavaju. Vraćamo se prirodi i ljudi se vraćaju prirodi. Sama Indija želi 90 pametnih gradova, tako da je velika mogućnost i za Skyway, tako i za ostale kompanije. Ujedinjeni Arapski Emirati od samog početka, znači za Abu Dhabi projekat, je izdvojila 1,5 milijardu. Ono što je još dodato jeste da oni hoće da odvoje još 1,10 milijardi, pa čak i više, ako se Skyway tehnologija pokaže da funkcioniše u njihovim klimatskim uslovima.
a to ćemo uskoro da vidimo. Ono što nigde niko ne može da parira Skywayu jeste da Skyway jedini povezuje pametne gradove sa transportom, to je kao prvo. To znači da nema vozila sa unutrašnjim sagorevanjem, nema gužvi na saobraćajnicama, a druga stvar jeste da između dva objekta može da bude, kao što sam već napomenuo, 500 do 2000 metara je bila prva varijanta, a sada 5 čak do 7000 metara sa novom tehnologijom. I to će biti interesantno mnogim gradovima koji ne mogu da naprave rešenje. Znači nema potpornih stubova 2 do 5000 metara, znači 5 km. Tako reći tu kod nas u Subotici iz centra grada do sledećeg naselja mogu da izvuku bez potpornih stubova. I mnogo jeftinija gradnja Skyway je na ovaj način nego graditi mostove ili tunele. Kada će se završiti 12. faza? Koliko ja znam, negde 15. decembra ćemo imati više informacija. Ako bude nešto ranije, bit će objavljeno zvanično ili u grupi. Velika je zainteresovanost država. U Brazilu se pregovara u suštini na državnom nivou. Urugvaj, Filipini, Slovačka, Mađarska, Slovačka je spremna da napravi fabriku za evropski deo, ali pošto još jedno nema potrebe, samo je u predpripremi. Mađarska isto ima nekoliko projekata, Poljska, Estonija, Kazahstan, Rusija isto tako, znači u Rusiji podupiru gradnju ruske banke. Italija posle svog kraha jednog od mostova sve više i više zainteresovana i traži mogućnost da se reše takvi problemi. Tako da ako sam ja informisan, znači možda više od 10 projekata je u pregovorima za Italiju, Nemačka, isto tako još nemamo informaciju zvaničnu gde i kako. Švicarska, to smo već rekli da se radi. Turska, Argentina, teretni prevoz potpisan, ugovor još gradnja po našim informacijama nije krenula, možda i jeste. Ako ja dobro dobio informaciju, radi se o 3 projekta, ali to je jedna starija informacija za Mađarsku, tako da postoji mogućnost da već ima više, pošto je Sivoš Laslo aktivan u Mađarskoj. Tako da postoje mogućnosti da to bude i mnogo, mnogo više. Ali za početak je sasvim lepo naspram toga što mi u Srbiji baš ne hajemo za tako nešto i teško je sesti s ljudima da pregovaramo u tim, oko tih prevoznih sredstava. Kao što sam napomenuo, 2014. je sve to stalo na noge. I sve ovo što se do sada napravilo, napravilo se od novaca investitora. 2014. su osnovane kompanije i pokrenuto je finansiranje projekata, to jest same tehnologije. Međutim, svi do sad koji su pokušavali dobiti novac od banaka, nisu imali neko pokriće u start-up fazi, znaju da se teško dobije novac od banaka, to jest pokažu vam vrata gde ste ušli pa možete izaći. Oni vas podupiru tek kada vi imate prometa i vidi se da to funkcioniše. Naravno, zašto bi ovaj projekat bio izuzetak bez obzira koliko je dobar. Tako se kompanija odlučila za jednu mnogo jednostavniju i jeftiniju varijantu finansiranja crowdfunding sistemom. Nekima je nepoznat izraz, zvanično se sistem crowdfunding koristi od 2006. godine, takozvano grupno finansiranje ili finansiranje masom, kada mnogo ljudi podupire vaš projekat, a vi mu za uzvrat dajete nešto. Od kad se internet rasprostranio svetom, još je aktuelniji. U našem slučaju funkcioniše na način da kompanija za vaš novac da za razvoj tehnologije, patentiranje, izlazak na sajmove, gradnju tesnog parka, plate radnicima koji rade na razvoju, nudi osnivačke akcije, to jest investiranjem u ovaj projekat dobijate osnivačke akcije kompanije i postajete suvlasnik kompanije sa svojim delom akcija. Vrlo jednostavno zvuči i vrlo privlačno.
Kompanija je razvojne faze podelila u 15 faza. To znači da osobe koje su investirali u projekat i kupovale akcije mnogo jeftinije na samom početku u prvim fazama. Razlog je prost, rizik je bio mnogo veći, jer sve ovo što ste do sad videli, ova vozila koja su već testirana, koja se mogu videti, bila su samo na papiru, tako da je sada već lako investirati kada realno se sve vidi i što više vidimo, to više i verujemo. Sada kad smo na domaku cilja, to jest pri kraju 12. faze, sve ove mogućnosti su bolje, jer se sve manje, sve se više vidi, a sve se manje čeka, to jest rizik je sve manji. Šta se dobija i kada se može doći do novca, koliko se može očekivati što se tiče zarade. Zarada od mnogo čega zavisi, posebno našeg strpljenja, jer sve ostalo funkcioniše. Mi smo sada u ovoj fazi imamo mogućnost kupiti akcije po ceni od 0,02 dolara. Nominalna vrednost po izlasku na berzu je 1 dolar, očekivano neslužbeno 2020. ali sve zavisi naravno od samog razvoja i koliko će ciljenih projekata krenuti da bi kompanija imala razloga da izađe na berzu. Ako samo računamo da sada kupujemo deonicu po ceni od 0,02 dolara, a izlaze na berzu sa 1 dolarem, znači kako god računamo, to je nekde 3000% zarade. Ne znam gde možete toliko da dobijete za ovako relativno kratko vreme. Naravno, možete prodati deonicu kada deonica izađe na berzu ili čekate dividendu svake godine, svako odlučuje za sebe. Postoji mogućnost da će se prodaja deonica rešiti i pre izlaska na berzu, da će vam dati mogućnost, isto kao što je dato za prvih 5.000 investitora i prvih 50.000. Naravno, to vam stoji u ugovoru da nakon 3 godine vi imate pravo da potražujete svoj uloženi novac sa maksimum 4% godišnje kamate. Ne znam gde dobijete takvu sigurnost za jedno startup ulaganje. Mislim da vredi još uvek razmišljati o novim investicijama, jer je sad prava mogućnost da se investira. Jer ono što se očekuje jeste čak 7 do 10 dolara, što je moguće za relativno kratko vreme kada izađe kompanija na berzu, pošto je interesovanje za sam projekat sve više i više. Jeste, znači od 15.11. će biti više informacija o tome. Nemam konkretno, koliko ja znam, ići će se po fazama, znači kako smo uplaćivali, jer oni sada koji su dobili mogućnost zamene za coine, to jest za tokene, oni imaju mjesec dana da se odluče da li hoće to ili ne, i kako sam ja razumeo, ići će se po fazama, znači dok se oni sad smisle da li hoće ili neće, onda će dobiti druga grupa ljudi tu mogućnost i tako dalje, tako da ćemo svi mi stići na red. Ali to je informacija od samog starta, mislim da je bila takva, da će po fazama ići, jer mi realno još nemamo 3 godine koji su recimo uložili prošle godine, njima još nije prošlo 3 godine, ali ponuda koja je ponuđena za prvih 5.000 ljudi jeste 35 puta veći iznos nego što su investirali, tako da mislim da će i sama ponuda prema nama biti sasvim prihvatljiva, naravno sam za one koji razmišljaju o prodaji, to jest da zamene za coine, to jest tokene. Nemam trenutno informacije za token više, jedino znam ili po svemu sudeći, sam token može biti kratkoročno mnogo isplativiji od deonice, ali deonica dugoročno će doneti uvek mnogo više nego sam token. Tako da čovjek može da napravi neki balans, da malo investira i u token ili da sačeka pa da investira i tamo, ili da kupi sada malo više deonica pa da ima šta da zameni za token.
Pa da vidimo šta imamo u ponudi što se tiče investiranja. Znači nema neke velike promene, ali za one koji još nisu investitori. Treba da znaju da se, ako se registruju novi investitori, da još dan danas stoji mogućnost da dobiju 10% dodatne deonica. Inotrans je najinteresantniji paket za sve one koji razmišljaju barem 3000 dolara da investiraju, i to u tri rate, to jest u tri etape. 45.000 deonica za prvu hiljadu, 55.000 za drugu hiljadu i 65.000 za treću hiljadu. Ne sme da prođe više od 30 dana između uplata. On je jedan paket i jedini paket koji je vezan za fazu, znači ako počnete da ga uplaćujete u 12. fazi, treba i da ga otplatite u 12. fazi. Start paket 27.000 deonica ukoliko ga otplatite odjednom 600 dolara, ukoliko ga uplaćujete u dve rate, znači 21.000. Postoji mogućnost kupovine paketa za decu. Manji paket, vrednost 585 dolara, 26.325 deonica, veći paket 67.500 deonica za 1.350 dolara. Mogućnost ujedno ili u 9 mesečnih rata, to jest 8, da biste dobili sve bonuse koje idu. VIP paketi od 5, 10, 25 i 50 hiljada dolara, znači od 300 hiljada deonica do 3,5 miliona. Za sve koji su otvoreni preporučujem velike pakete. Ako nisu mogućnosti, mogu u ratama, znači paket od 5000 za po 500 dolara svaki mesec, znači 10 meseci otplata. Isto to važi za paket od 10.000, znači sa 1000 dolara svaki mesec. S tim da su paketi deonica malo manji, od 275.000 do 3 miliona. Sve opcije su moguće, vrlo interesantno da mogu da investiraju i mali i veliki. Paketi od 250 dolara, znači po 25 dolara mesečno, mogu se platiti u 10 mesečnih rata. Ako želite neki dodatni bonus, onda prve dve rate zajedno uplatite i dobijate dodatno 750 deonica. Osnova je 7750, pa na to još dodatno 750, i kada otplatite, ako ste nov, znači još 10% na to, sasvim lep iznos. Preporučujem jedan veći paket ipak, jer mislim da paket od senior paket od 500 dolara nije mnogo veći, ali donosi sasvim mnogo, mnogo više, pogotovo ako neko razmišlja o nekoj prodaji. Po 50 dolara se može otplatiti paket, 17.500 deonica je osnova. Ukupna vrednost paketa 500 dolara, ako uplatite prve dve rate zajedno, znači još dodatno 2.500 deonica plusa. Ako ste nov, naravno još 10% na kraju, na sve to. Stabilni paket je jedan od boljih paketa gde ima sasvim dovoljno deonica. 40.000 je osnova, 1.000 dolara je vrednost paketa koja treba da se otplati. Ako uplatite dve rate zajedno, znači 200 dolara, još 5.000 deonica dobijate. I onda naravno ostaje vam još 9 meseci da otplaćujete. I paket biznis, 86.000 je osnova, 2.000 dolara je vrednost paketa, u 10 meseci ga možete otplatiti. Ako želite bonus od 10.000 deonica, znači prve dve rate zajedno 400 dolara i nakon toga resto po 200 dolara. Možete da kupujete i van paketa, znači od 15 dolara pa do 150.000 dolara. Ne preporučujem tek od 2000 da birate davde, ali naravno svako bira za sebe šta je ono što želi ili ne. Izlazak na londonsku i tokijsku berzu, ono što sam malo prerekao, znači 2020-a nezvanično, zavisi od ritma i od mnogo čega. Naravno od samih gradnji i koliko će gradnji kompanija imati, ali pošto ima sve više i više zainteresovanih, mislim da to neće biti problem. A neki će čekati dividendu, pošto je implementacija krenula i možda se grade i negde gde još mi nismo čuli da se gradi. Neke stvari smo izostavili, Apple, Google, Alibaba, Amazon, Microsoft, možda je naše vreme da investiramo, baš sada. 2018. kraj,
uskoro kraj 12. faze. Obično je tu kraj, ali ćemo evo desert za kraj ostaviti. Stalno spominjemo dividendu i stalno se pita kolika bi mogla da bude dividenda. I sada gospodin Vladimir Maslov je dao nekoliko brojki, pošto je čovjek sa brojkama. Šta je ono, koliko bi nama projekata trebalo, koliko kompaniji treba projekata, da bi mi dobili bilo kakvu dividendu. Pa evo nekoliko brojki za pred spavanje. Da bi dobili 0,01 dolar po jednoj dividendi, godišnji promet kompanije bi trebao biti 66,5 milijardi dolara. Ako je sa 10% dobiti, to je 6,65 milijardi dolara, od kojih naravno 20% ide nama investitorima, to je 1,33 milijarda dolara, to jest 0,01 dolar po deonici. To jest 10.000 dolara se deli na 1 milion deonica, ako ćemo na kom. To vam je ovako pred spavanje i za razmišljanje. Da, koliko bi to moglo da bude za nas danas, sutra, sledeće godine i u narednim godinama. Ovo je prvi put da je Vladimir Maslov uopšte da li postoji mogućnost? Da, naravno da postoji, kao što već znate, barem desetak, 15 projekata po mojoj nekoj proceni treba da bude da bi kompanija izašla na berzu, znači ne mora imati prometa da bi obezbedilo sebi kada izađe na berzu da ne dođe do pada ili samo dođe do minimalnog pada same cene deonica, znači da za deonicom naprave veliku potražnju jer će se samo tako održati na berzi i tako će u suštini investitori doći. A da bi investitori došli mora da ima više gradnji. Ali kako sada stoje stvari, sve više i više se priča o tome da će tu biti više gradnje nego što smo mi planirali. Treba samo da krene, kad se sve to pokrene, pošto je ovo sve novo. Znači, treba, ono što je Anatolij Junicki rekao, da mnogi potpisuju da nije problem da izađu i za dve godine i za tri, samo da to bude stabilno. Ono što je Anatolij Junicki rekao jeste da treba da budemo svesni toga da mi ne prodajemo jedan proizvod koji već postoji u svetu, kao što je recimo električni automobil koji postoji od 1836. i postoje svi uslovi za njega, nego pravimo jedan kompletan sistem što u svetu još ne postoji. To je jedno, a druga stvar, ne prodajemo vozila i ne prodajemo projekte, nego prodajemo sisteme koji treba da funkcionišu i mi imamo udeo u tim sistemima koji dugoročno treba da nam donosi dividendu. I to je ono zbog čega ne ide tako brzo. Znači nije bitno samo prodati projekat, nego je bitno zadržati udeo u samom projektu i bitno je napraviti takav projekat koji će biti isplativ. Da li će biti? Pošto nemamo još pravu informaciju koliko će novaca ući do kraja ove godine u kompaniju, ja mislim da neće biti dividenda, da je preuranjeno, ali naravno nije do mene. Nemamo još konkretnu informaciju. U tome nakon obračuna, tu negde u aprilu, maju, mesecu ćemo znati više, pošto kompanija je transparentna i svake godine nam pokaže kakvi su to prometi bili, ali ja ne verujem da će biti dividenda sada. 2020. pre nego 2019. ali to je samo moje mišljenje. Toliko bi bilo od mene za večeras. Ako imate još neko pitanje na koje mogu da vam odgovorim, slobodno postavite. Ako ne, hvala vam na pažnji. Drago mi je da ste bili tu i drago mi je da ste bili orni. I svaki ponedeljak ste tu da čujete nove informacije. Želim vam prijatno veče i laku noć.